Ćao devojke, dobrodošli na moj kanal. Danas sam vam spremila favorite za mesec septembar i tu će da se provuče nešto iz avgusta, zato što sam u avgustu bila na odmoru. To je bilo pre otprilike mesec i po dana, kao da je bilo pre 100 godina. Nažalost, ali eto, u avgustu sam bila na odmoru i tu će da se provuku i neki favoriti za mesec avgust, nema ih mnogo. Neću puno da pričam, krenut ću odmah sa favoritima. Prvi favorit jeste ovaj Clinique Beyond Perfecting puder, to je puder i korektor 2 u 1. Ljubav na prvi pogled, zaista sam oduševljena proizvodom. Izgleda ovako, neću puno da vam pričam o njemu zato što sam vam snimila recenziju. Strpite se neki dan pa ćete čuti više. Onda je tu Paese miceralna voda. Inače da, kaže se Paese, da ne bih grešila ponovo, pitala sam stručne ljude kako se izgovara, naučila sam. I ono što mogu da vam kažem o ovoj miceralnoj vodi, da je zaista sjajna i proizvod je organski kao ceo ovaj brend. Bez mirisa, bez konzervansa, bez parabena, za najosjetljiviju kožu, može čak i za najosjetljiviju kožu, može da se koristi kao i naravno odstranjivač šminke ili prosto samo da očistite lice uveče. Zaista je divan proizvod, zaista je nežan. Od svih miceralnih voda koje sam do sad probala, čini mi se da je ova najbolja. Kad smo kod lica, ne mogu da vam ne spomenem Balea maske za lice koje koštaju 105 dinara, probala sam Dr. Cović, probala sam Evelyn koje su isto odlične, probala sam Nivea koje meni lično ne odgovaraju i probala sam ove Baleine i baš mi odgovaraju. Imate razne, kao što rekao 105 dinara su, s tim što jedino ove koje su u obliku maramice koštaju nekih možda 20 dinara više, prosto nikakva razlika. Ove su mi favorit definitivno, ovo su klasične one u obliku maramice, hidriraju kožu i sa ekstratom algisu i zaista lepo osveže kožu. Ovo je limited edition maska za lice, ali sam videla da ima u DM-u još uvek ovih. Ovo je opuštajuća maska za lice, hidrira kožu i ona u sebi ima aloe veru i pantenol. Ja imam još dve jer svaka ova se deli i možete 2 puta je iskoristite, možda čak i više puta, sve zavisi koja je maska. Ja sam neke ovako jedno pakovanje čak i 2 puta koristila. Ovo je recimo za dubinsko čišćenje, bukvalno peeling. Onda imate, ovo je blato iz mrtvog mora, intenzivno čisti kožu, isto je i umiruje, pogotovo za nas koji se stalno šljapkamo puderima i sa svim i svačim. To su moji favoriti što se tiče maski za ova 2 meseca. Highlighter Aura, slučajno otkriven, videla sam drugaricu koja je imala highlighter na licu i ja sam je pitala koji je to highlighter, kad mi je rekla da je Aura, ja nisam verovala. Naravno, odmah sam otišla i kupila sam i u zadnje vrijeme ga baš često koristim. Ako me pratite na Instagramu ili na Facebooku možete ili pratite moje radove, vidjet ćete da svaka devojka u zadnje vrijeme na sebi ima ovaj highlighter i stvarno je superiška stvar, odlično je pigmentovan, lepo se nanosi i lepo izgleda na koži i mnogo se lepo slika. Cena je neka možda 400-500 dinara, ne znam tačno. Catrice olovka za usta, to sam dobila od drugarice, Long Lasting Lip Pencil, boja je ovakva. Tražim žrtvu koja će da mi nađe Catrice i koja će da mi kupi još ovih, zato što su se super pokazale, odlično su pigmentovane, lepo se nanose na cela usta, dugo traju i boje su super, meni je trenutno ova favorit. Dezodorans Baleine, kokos i nektarina, već sam negde ga nekad spomenula, ovo je 3. ili 4. nisam sigurna i ne odustajem od njega, najmanje se osjeća kokos, ali me prosto čini srećnom.
sad sam lupila glupost, ali miris je takav da morate da budete raspoloženiji nego što jeste. Ne znam kako drugačije da vam opišem i nastavit ću njega da kupujem sigurno. Onda je tu jedna mala stvar koja mi isto čini srećnom, to je ova pinceta, Magarence. Evo ovako izgleda. Ne znam da li može lepo da se vidi. Nju sam dobila od moje drage prijateljice i stalno je koristim za trepavice. Nije nešto za čupkanje obrova, ali za trepavice i za te neke sitnice je super, ali prosto mi može da vas ne oraspoloži. Dve stvari koje nemaju veze ni sa negom, koje nemaju veze nešto posebno ni sa dekorativom i šminkom, ali koje meni puno znači i koje su me spašavale i spašavat će me sigurno, jesu ova dva gela u stvari. Ovo je klasični konjski balzam sa efektom toplote, ekstra jak. Kičma me ubija. Na kraju dana, posle posla i posle svega, sve je super dok ne sednem ili dok, ne daj Bože, ne legnem, onda ne mogu da ustanem. Kičma me ubija i ovo je nešto što me spašava. A pošto sam otprilike 16 sati na nogama, počele su noge strašno da me bole i počele su strašno da mi otiču, tako da nekad znaju baš onako da budu kao balvani. Otkrila sam ovaj gel za noge. To je za negu i za blagu masažu umornih nogu. Ima ulje ricinusa i eukaliptusa, ekstrate kamilice i žalfije i svašta nečega. Uglavnom i hladi i osvežava i meni baš pomaže. Tako da su te dve stvari morale da uđu u favorite. Zadnja stvar koja mi je favorit, koju sam isto dobila, od još jedne moje drage drugarice i koja me onako oborila sa nogu, pogotovo zato što sam želela ovo, jeste ovaj planer Uređeni haos. Sad ću ja vam pokazati da vidite kako to izgleda. Imate i njihovu Facebook stranicu, Instagram profil, sve je Uređeni haos. I ona ovako izgleda. Na početku piše da je cilj bez plana samo želja. Ukoliko se nađe da se vrati i normalno lični podaci i nagrada, i svaka strana ima ovako. Imate deo gde piše šta treba da uradite, ovde su beleške i ovde je klasično zapisivanje, recimo kao što je kod mene vezano za posao, zakazivanje. Nisam ga koristila, prosto mislim da ću krenuti da ga koristim od 1. januara, a žao mi da krenem, da pišem po njemu, baš mi se onako sviđa i želim kada krenem da pišem u njemu da to bude onako urodno i pristojno. Inače, svi moji rokovnici koje god imam, prve 2-3 strane su super, a posle je već blagi užas jer se sve to nešto zapisuje u letu, sve nešto žurim, tako da na kraju ne liče ni na šta, a ovom onako baš želim da se posvetim, zato što mi je mnogo drag, dobila sam ga od drage osobe i zato što sam ga mnogo želela i zato što je mnogo lep. Je li tako? Da. To su favoriti. Nema više. Ako vam se sviđa, lajkujte. Ako se niste prijavili na moj kanal, prijavite se. A mi se vidimo za neki dan. Ćao!